Dobar svima, ime je Luka Janković i dobrodošli u novi unboxing na mom kanalu. Danas ćemo otvarati 7 novih kocki. Idemo. Trenutno sam bolestan, tako da mi je malo čudan glas, ali eto i dalje sam odlučio da snimam ovaj unboxing, pa krenimo sad redom da otvaramo kocke. Ovdje imamo žute delove za Square One, ali ja koristim crvenu stranu, tako da mi ovo ne treba. Zatim imamo jednu bočicu D&M-a koju sam dobio za džabe. Evo ga novi deo za 6x6. I sad konačno mogu da ponovo slažem 6x6. I sad pređemo na kocke. Ovdje za početak imamo Pyraminx Duo. Ovo je dosta zanimljiva kocka koju sam video na YouTube-u davno i sad sam video konačno da ima na Cubiclo se kupi, pa rekao ajde što da ne. Ovo je u suštini 2x2 Pyraminx koji kada se okrene stranica, okrene se i centar sa njom. Ovo bi trebalo da bude dosta lagano da se složi, tako da sad ću ga složiti jednom. To je to. Tako da dosta interesantna kocka za moju kolekciju. Sljedeća non-WC kocka je Square 2 i već su ispali delovi, tako da ovo će biti interesantno. Dobro, sad kad sam to popravio, ajde da vidimo samu kocku. Ovo je kao Square 1, samo što su i ćoškovi prepolovljeni na pola kao i ivice, tako da se slaže dosta drugačije. Neću sad da je mešam, ali očekujte video u nekom trenutku gdje ću pokušavati da složim ovu kocku. Kocka se okreće čak i bolje nego što sam očekivao i nije mi popovala još ni jednom, tako da to je ekstra. Zatim imamo moju RS3M. Ovu kocku sam dobio besplatno pošto mi je porudžbina bila preko $70 i neću da je otvaram skroz zato što ću ovu kocku da dam za giveaway kada budem došao do 5000 subscribera, pošto već imam isto ovakvu kocku, tako da subscribeujte se ako još niste. Zatim imamo Derpy MGC Square One i imam već isto ovakvu kocku, ali sam kupio još jednu za slučaj da mi se polomi ona prva, pošto Square One-ovi često se lome. Hajde da vidimo kako se okreće out of the box. Pa da, ovo je samo bolja verzija ove što ja imam, pošto imaš uvijek lub u sebi. Tako da ovo ću čuvam za takmičenje i ovo ću slagati vjerojatno tamo. Zatim imamo YJ Juhu Megaminx. I ovo sam kupio zato što je dosta ljudi reklo da je jako dobra kocka. Pa hajde da vidimo da li je bolja od moje trenutne main koja je Dian. Ok, ovi krugovi su dosta čudni, ali to je jednostavno za grip. Pa hajde da vidimo kako se okreće. Ok, ova kocka je jako velika. Znači veća je od Dian sigurno, hajde da uporedimo. Da, vidi se. Dosta je spora, ali kad se lubuje ja mislim da može da bude barem blizu kvaliteta od Dian. I dalje mislim da će mi ovo samo biti backup main, da će Dian da ostane i dalje najbolja. Zatim imamo MGC 2x2. Ne slažem mnogo 2x2, ali mnogi ljudi su rekli da je ovo bolje od Gun kocki, pa hajde da provjerimo. Ok, dosta je čudna. Čini mi se da je nestabilna. Ali također je dosta spora, tako da ovo mi se baš i ne sviđa. Morat ću se igrati malo sa tenzijama, ali mislim da mi je Gun i dalje main. I za kraj imamo Zhilong Mini 4x4. Mnogi ljudi su hvalili da je ovo najbolja 4x4, jako košta samo $10, pa hajde ispravamo. Kao što ime kaže, ovo je baš mala kocka, dosta je manje od ostalih 4x4, ali ovako je trenutno koristim je baš loša, pa hajde ispravimo da li će mi ovo biti main. Ok, ovo mi se baš sviđa. Sviđa mi se to što je brza. Jako je čudno je zato što je mala, ali imam osjećaj kad se naviknem da će mi ovo biti definitivno main. Hajde da probamo periti. Pa hajde da je složimo jednom za kraj.
S obzirom da jako dugo nisam slagao 4x4, mislim da kada se naviknem na ovu kocku da će mi dosta poboljšati vreme. I to je to što se tiče ovog unboxinga, danas sam vam se svideo. U narednih mjesec dana će imamo takmičenja u Beogradu i u Osijeku, tako da očekujte ciljeve za ta takmičenja uskoro na kanalu. Hvala vam još jednom što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!